veče, poštovani gledalci, gledajte još jedno izdanje emisije Razgovor s povodom. Ja u ruci držim knjigu Saške Veganovske Akvarel duše. Verovatno pretpostavljate ko je večerašnji moj i vaš gost. Saška Veganovska pesnikinja koja već dugi niz godina piše poeziju, dobitnik je nekoliko prestižnih nagrada, učestvovala je na mnogobrojnim promocijama, što kod nas, što u regionu, što u Evropi. O tome i nekim drugim stvarima razgovaramo večeras sa našom gošćom, Saškom Veganovskom, i hvala vam pre svega na izdvojenom vremenu i što ste pristali da budete gost u ovoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Kada ste počeli da pišete poeziju i koja je ona zapravo potraga za vašim identitetom? Poeziju sam počela da pišem još u osnovnoj školi, gde su nastavnici uočili moj talenat. Objavljivane su moje pesme u raznim školskim časopisima. Nastavila sam da pišem poeziju i poezija, znači, od najranijeg detinjstva moja ljubav. Gde inspiraciju nalazite? Inspiraciju nalazim u svakodnevnom životu. Vizualno i duhovno. Spajam vizualno i duhovno. Inspiraciju nalazim u neprospavanim noćima, gde pitam sebe, odnosno postavljam sebi razna pitanja o životu, o prolaznosti života, o prošlosti, budućnosti, o sudarima. Razmišljamo i o raznim sudarima, svojim ličnim sudarima sa životom, i to prenosim na papir. Da li je to razgovor s vašom dušom? Tako je. Tako. Zato je Akvarel duše naslov knjige. Obično kažu da pesme mogu da nastanu na dva načina. Jedan način je da ona dugo sazreva u sebi, a postoje i one pesme koje, kako kažu, uzmete prazan papir, olovku i nastane samo od sebe. Znate kako? Kod mene je slučaj da pesma bukvalno izleti iz mene. Naravno, ja tu pesmu kasnije nadograđujem, prerađujem do savršenstva. Vrlo sam samokritična prema sebi. Tako da ta pesma, dok ne dostigne onaj moj vrhunac, ne čitam je, ne stavljam je na neka vidna mesta, stoji dok se ne završi. Da li je Saška Veganovska jedini kritičar i jedina osoba koja ima pravo da pogleda pesmu pre nego što osvane? Da. Ili ima još neko? Da, ja sam jedini kritičar. Isključivo? Isključivo, da. Interesuje me stalno kako nastaje jedna zbirka pesama. Ovde vidimo nekoliko pesama i svaka zbirka ima u sebi bar jedno 20-ak, možda i više pesama. Ali pretpostavljam da se ispred vas, kada rešite da izdate jednu ovakvu knjigu, ima i onih pesama koje iz nekih razloga ili vaših kriterijuma, da tako kažem, ostanu van ove knjige. Kako ih vi birate? Kao što rekoh, moji kriterijumi su, kažu drugi, visoki. Kažu da sam i mnoge dobre pesme ostavila po strani. U ovoj knjizi se nalazi jedan, po meni, najbolji deo pesama, mojih pesama. Sve ono što sam poslala svojoj izdavačkoj kući je prihvaćeno i pohvaljeno. Tako da je moja izdavačka kuća, da kažem,
taj drugi stepen odabira. Znate, kada je odabir pesama za knjigu u pitanju. Sve su prihvaćene, to znači da je kvalitet ipak izašao na površinu. Šta vas je inspirisalo da napišete pesme koje su izazvale pozitivnu reakciju kod čitalačke publike? Rekli ste da je to razgovor sa vama, razgovor sa vašom dušom, vaši nemiri. Da, moji nemiri, moji sudari sa životom, proživljena bol, neshvaćenost od ljudi, preispitivanje lirskog ja. Znate, to sve, sve što ne možete da kažete drugima, prenesete na papir. I to je jedno moje, da kažem. I to ja činim. To je, ajde tako kažem, pražnje vaše ja na papir. Tako je. I to je ta potraga za identitetom, znate. Da. To je upravo potraga za identitetom. Kako publika to prihvata? Da li oni shvataju to, taj vaš odnos prema pesmi, ono što smo do sada pričali? Pa do sada sam nailazila na pozitivne kritike, što se čitalačke publike tiče. Zašto? Zato što ja se zaista trudim da na jedan originalan način svoju dušu i svoj senzibilitet prenesem publici. Dušu koja je u mojim pesmama, senzibilnost koja se osjeća u mojim pesmama, na jedan, kažem, originalan način prenosim na publiku, i ta interakcija između mene i publike je zaista, čitalačke publike, je zaista sjajna. Uživam u tome, prosto. To je za mene jedan veliki izazov. Pre nego što vas pitam za odnos sa čitalačkom publikom i šta to za vas znači, moram da vas pitam, da li vam se desilo na nekoj od promocija da vam je prišla neka osoba i da je rekla ja sam se našla u vašem pesmu? Mnogo njih. Mnogo njih. Pa, znate kako, to je za mene kada priđe osoba i kaže ja sam se pronašla u vašim pesmama, ja sam oduševljena vašim ili vašom pesmom, to je za mene najveća nagrada. To je za mene najveća nagrada i sve druge prestižne nagrade su meni iskreno manje vredne od one žive, da kažem, žive nagrade kada jedno biće, jedno ljudsko biće saopšti da se pronašlo u vašoj pesmi, da razume vašu pesmu i da se dopada to što vi radite. Imate li tremu dok traje promocija? Pokazalo se da nema. Pokazalo se da nema. Ja sam tremu razbila odavno, znate kako. Pred punim Sava centrom sam recitovala, gde je bio prisutan i Matija Bećković i Dobrica Erić i mnogi na Vites Festu i mnogi značajni pisci, pa kada nisam imala tremu pred svima njima na Vites Festu, dečijem festivalu, jel, najvećem dečijem festivalu. Ja listam ovu knjigu i ovo sve da vas pitam, jel imate vi sada tremu? Pa ne. A možemo da čujemo jednu pesmu? Naravno. Hoćete nešto vezano... U vašem izboru. U redu. Čisto da predstavimo jednu od vaših pesama. Šta će mi sutrašnji dan? Noć se prikrada. Sama senka smrti pluta nadamnom. Pali plamen gorkih uspomena, pevuši tiho od u mraku, ispevanu u vremenu. Nema promena. Samo tok i smena
noći, dana i usahlom željom za pratnjom mena. Mogu li sutra novi snovi? Mogu li sutra nove nade, a ista lica i činovi da protive se novom htenju? Sutra je isto kao juče. Role su podeljene. Nisam glavna glumica, ni statista. Nisam stvorena za role. Prolazim pločnikom nikome poznata, ničim obasjana. Prolaznica bez pamćenja. Nisam ni neko koga pločnici žele da pamte. Nemam zvezde na asfaltu. Ne znam, želim li sebe da pamti. Smisao ubija pomisao o smislu. A ja, na vetru žudnje, ka konačnom svršetku brodim ka hadu. Nešto je čudno. Ni dovoljno novčića, ni harona u čamcu. Nije mi vreme. I opet sviće dan meni nepotreba. Retko me ko u ovom studiju i na ovom kanabe to ostavi bez teksta, vi ste me ovoga puta stvarno ostavili bez teksta. Hvala. Molim, stvarno je to tako. Ajde sad da krenemo, da nastavimo stvari tamo gde smo i stali. Kažete da pesnik može da svojom ličnošću doprinese da se poezija bolje prihvati. Naravno. Kad kažem svojom ličnošću, mislim i na predstavljanje svog dela, onoga što radi, na način koji to predstavlja, na kako prenosi svoju poeziju, ono što piše, kako to prenosi, na koji način prenosi na publiku, kako je doživljava. Prvo, pesnik mora da doživljava, odnosno da doživi to što piše, da bi mogao da prenese drugima. Da li vi recitujete vaše pesme ili to rade glumci? Ili kako, što mislite, kako se bolje čitaocima prenose pesme? Kada vi to interpretirate sami pred čitaocima ili kad to radi profesionalac? Iskreno mislim da ja to bolje radim zato što glumci glume. Recitacija i gluma su odvojene stvari, znate. Da, pretpostavljam vi kada to recitujete, to izlazi iz duše, izlazi iz onoga koji je to napisao. Tako je, glume gluma. Promocija knjige Akvarel duše autorke Saške Veljanovske održana je juče 27. maja u maloj sali Centra za kulturu Požarevac. Pesničku knjigu Akvarel duše objavila je književna omladina Srbije iz Beograda 2015. godine. U promociji knjige učestvovali su Dragi Ivić, direktor Centra za kulturu, Milica Jeftimijević Lilić, recenzent Nedeljko Popadić, dečiji pesnik i Rade Đorgović, aforističar, a specijalni gost večeri bio je profesor dr. Momčilo Matić. Domaćin promocije knjige bio je Dragi Ivić, direktor Centra za kulturu Požarevac, koji se ovom prilikom obratio prisutnima. Naša kuća ima čast da podržava kvalitetne, dragocene i ambiciozne programe svih oblika difuzije kulture, a posebno književnosti, odnosno lete reči. Godinama ovaj grad, nažalost, nije imao književni klub, sada ga ima, zove se Braničevo, a jedan od značajnih i perspektivnih članova tog našeg kluba je naša večerašnja domaćica i gošća, glavna ličnost večerašnje promocije,
poetesa Saška Veljanovska. O talentu autorki Saške Veljanovske govorio je Nedeljko Popadić, dečiji pesnik, nakon čega je autorka pročitala pesmu Pločnik, koja je 2014. godine dobila prvu nagradu na književnom konkursu u Ćupriji. Za mene je Saška Veljanovska otkriće. Nekada sam bio strahovito protiv interneta, protiv kompjutera, moram da se pokajem, jer eto, da nije interneta, da mnogo kvalitetnih ljudi ne bih upoznao, među kojima je Saška Veljanovska. Čitao sam njene pesme. I kada sam video kakav je u pitanju talent, a u to ćete se uveriti ako budete pročitali ovu knjigu, neke pesme sam pažljivo čitao puno preksinoć i kod nekih stihova, kao da sam čitao Federica Garcia Lorca, bio sam zaista oduševljen. I onda sam rešio da je pozovem, jako ne piše za decu, osjetio sam tu dečiju dušu u njenim stihovima i onda sam ih pozvao na Beogradski festival pisaca, mi to zovemo Proleće, gde se okupljaju uglavnom pisci za decu, ali bude i pisaca za odrasle, gde je bila prilično zapažena u Sava centru. I gde smo ja i Rade Đergović rešili da je budući zovemo gde mi idemo. U svakom slučaju, drago mi je da je Požarevac ima jednog ovakvog pesnika, kao što je Saška. Mislio sam da Požarevac nema pesnike, da sam neupućen, ali drago mi je što će u budućem na našoj festivali gledati koji volimo svog predstavnika. Ja neću govoriti puno, ja sam u stvari došao isto kao i vi da uživam u njenim stihovima i da je slušam kako ona govori. Ljubitelji poezije uživali su u stihovima pesama naše autorke, koje su čitali gosti na promociji knjige. Glavna ličnost sinoćne promocije svoje knjige, Saška Veljanovska, govorila je kome je posvetila ovu knjigu, to jest svojoj prerano preminuloj ćerki, i zahvalila se svima koji su došli i uveličali promociju njene prve knjige. Ova knjiga predstavlja iskren i istinit dokaz da je večnost sazdana od promena i prisutna u različitim oblicima života i nadahnuća. Iskreno se nadam da ću vas kroz moje stihove, kroz slikovite slojeve moje duše, svakog tog novog jutra koji se rađa u mojim pesmama, uvesti čaroliju jednostavnosti života. Kroz moje stihove jasno se vidi da sam ja izrasla iz gorla, pridružila mi se, hrabro ga zavrila i izdigla se zajedno sa njim, utočila ga u jednu poetsku stvarnost koju želim da podelim sa vama. Hvala vam svima još jedanput što ste svojim prisustvom doprinjeli da ovo veče za mene bude zaista posebno, a ja ću se i dalje truditi da bude što više ovakvih plemenitih, nadahnutih večeri koji plene osjećanjem obostranog zadovoljstva. I na kraju veliko hvala direktoru Centra za kulture, dragi Ivić. Koji nam je omogućio da ovo divno književno veče provedemo u ovoj prelepoj sali. Hvala vam svima još jedanput na podršci. Hvala vam od srca. Jedna moja pesma. Okay.
kada po mene dođu crne suđaje, ko mu žali? Zekir na vratima, budilnik navije na malom noćnom stočiću, pas ljubimac, prazna džezva. Kad se ivice susretnu i okrznu prostoru, ostavljajući trag, postaću zaborav, beskonačna linija. Kad uzletim slobodna, prizovi me u drevu, upoznaj moju senu. Hvala. Dobitnik ste mnogih nagrada. Možemo li pre nego što pređemo na ovu književnu nagradu Pegaz reći nešto o tim nagradama i ono, ajde sad da postavim jedno stereotipno pitanje, šta one znače za vas? Za mene znače puno. Prvo, jedan podstrek da pišem još bolje i da se u još boljem svetlu prikažem. Pišem još kvalitetnije pesme, da možda u nekoj budućnosti neki roman, zašto da ne. Jedan veliki, kažem, podstrek za mene i jedna velika sreća i zadovoljstvo. Sad ste me malo zaintegrirali, moram vas pitam, da li sazreva, i evo, možete da odgovorite, a možda i ne, možda nas ostavite malo u neizvesnosti. Da li je pri kraju sazrevanje, pretpostavljam, Saške Veljanovske iz poezije u jedan roman? Promocija prve knjige zbirke poezije Akvarel duše autorke Saške Veljanovske iz Požarevca održana je u petak 15. maja u multimedijalnoj sali u ustanovi kulture Palilula. U programu su učestvovali Verica Sekirarski, urednik knjige, Milica Lilić, recezent knjige, Zdravko Odočić iz Zagreba i gosti iznenađenja. Knjiga je posvećena njenoj prerano preminuloj ćerki Anastasiji, koju je i posvetila ovo veče. U svakom čoveku postoji zametak kreativnosti koji se manifestuje na razne načine, kao i žudnja za pronalaženjem sopstvenog izraza, za mogućnošću da se ono jedinstveno u čoveku uobliči, tako da se ova duhovna i duševna previranja prenesu u adekvatnu formu i budu slika unutrašnjeg profila pojedinca. U toj magiji trenutka u kojem je sjedinjeno ono unutrašnje, nedefinisano i ono spoljašnje što nastaje, pesnikinja Saška Veljanovska peva u zbirci poezije Akvarel duše. Njena pesma je krik za slobodom, transcendencijom, duhovnošću, letom u visine, samospoznaje koja dolazi iza proživljenog bola i dubokog poniranja u sebe. Stih Saške Veljanovske je sveden, baš kao što je i akvarel, obuhvata nagovešteno, treparevo, fluidno stanje duha iz kojeg je nikao i gde spoljašnje služi da samo istakne ono što je u umetničkoj, senzibilnoj prirodi. Autorka Saška Veljanovska zahvalila se svima koji su prisustvovali promociji knjige i ulepšali ovo veče. Knjiga je, kao što ćete videti, na prvoj stranici, oni su pročitati, posvećena mojoj prerano preminuloj ćerci Anastasiji, njoj posvećujem ovo veče. Taj bolan i nemio događaj drastično menja moj pogled na svet, moj život i volim preispitivanje mojeg sopstva. Otuda želja da koliko godina nisam svoju prvo pesničko svijetu. Sva moja osjećanja, duhovno stanje, svi subjektivni doživljeni upravo se nalaze na stranici moje knjige. Iskreno se nadam da ću vas kroz moje stihove nežno, držeći vas za ruku,
prolazi kroz čitav moj život. Ova knjiga predstavlja istiniti iskren dokaz da je večnost sazdana promjena prisutna u različitim oblicima i nadahnućima. Hvala vam svima jer svima još jedan put na podršci, a ja ću se truditi da nastavim sa ovakvim još sveobuhvatljivim književnim radom. Kada u meni dođu crne slučaje, ko će žaliti? Zekljena vratina. Budivnik me vije na malom noćnom stočiću. Pa su vidim. Razno žena. Kad se ivice okrznu i susretnu u prostoru, ostavljajući trak. Ostaću samo kada. Beskoda. Kad izleti slobodna, prizovim u trebu. Upoznaj moju svijetu. Sve ono što ste pretočili u poeziju u ove pesme, vidimo dosta toga jeste. Da li planirate da to isto pretočite i u neki roman i da li će to isto biti sukob sa svojim ja, da tako kažem? Znate kako, ja ću poeziju nastaviti da pišem, svakako je poezija moja ljubav. U nekoj skorijoj budućnosti zaista želim da osvane jedan dobar roman i imam priču, a to neće biti priča o mom životu. Ovo je moja duša i moj život. Znate, ova knjiga. Eto, otkriću vam malu tajnu. Biće, roman će biti zasnovan na istinitom događaju. Znači, dobili smo jednu malu ekskluzivu. Da, da. Dobitnik ste prestižne književne nagrade Pegas u kategoriji poezije za pesničku knjigu Akvarel duši. Može li vas ovako ekskluzivno zamoliti da nam odredite jednu od vaših pesama iz ove zbirke, a vezane za naziv Akvarel duši? Naravno, sa zadovoljstvom. Postoje. Pesma Akvarel 2 najbolje opisuje. Najbolje opisuje akvarel kao jednu slikarsku tehniku, prosto koja može da se pretoči na papir, znate. Akvarel 2. Pred okom slikarski kult. Hiljadu boja, milion reči, kičica, štafelaj. Na platnu čistota. Bilina meka i dilema od pamti veka. Prizor poeme vredan, kad slikar ocrta čas, dva kruga i kontrabas. Hvala još jednom. Gde je sve promovisana vaša knjiga? Moja knjiga Akvarel duše je prvo promovisana u Beogradu u kulturnoj ustanovi Palilula. Zatim sledi promocija u Požarevcu, Centru za kulturu, gde moram zaista da istaknem da je promociji prisustvovao moj veliki prijatelj i jedan od najvećih živih dečijih pesnika, Nedeljko Popadić, koji je govorio o mojoj poeziji na promociji, zatim Rade Đergović, koji je jedan izuzetan i poznat aforističar, pa i lekar prirodne medicine. Ja sam to sve ovi spojila, jel, u
koji je inače nekada pisao poeziju, pa je želeo profesor dr. Matić da prisustvuje i kaže nešto o mojoj poeziji. Naredna promocija je bila u Trstu, u crkvenoj opštini, zajedno sa Nedeljkom Popadićem i Radetom Đergovićem, gde smo vrlo dobro prihvaćeni od strane naših ljudi u Trstu i promocija je bila zaista uspešna. Sledeća promocija je bila u Beču, promocija i takmičenje jedno, pesničko takmičenje sam doživjela ja, gde sam i osvojila nagradu, kad već pričam o tome mogu da... Osvojila sam drugu internacionalnu nagradu od strane kulturnog udruženja Ostri iz Beča, tako da je ta nagrada meni ovako izuzetno značajna i važna. Biće još promocija. Početkom februara će to biti Trst, Vičenca, Udine. Pozvani smo od strane ljudi kulturnih ustanova i ponovo crkvene opštine, koja je bila jako zadovoljna našim gostovanjem. Kraj je godine za nama, u početku smo 2016. I evo pitanja, šta je 2015. donela Saški Veljanovskoj? Pa 2015. je meni donela puno nagrada, kao što vidite. Ne mogu ni da izostavim još jednu nagradu, ja zaista moram da pomenem. To je moje prvo priznanje za pesmu Pločnik, a to je prestižna nagrada Dušan Matić iz Ćuprije, koja je meni vrlo značajna nagrada, baš zato što je prva, znate. Donela je puno nagrada, puno putovanja, puno druženja, pesničkih druženja, književnih susreta, puno lepih dešavanja zaista i za mene što se književnosti tiče, pa i poslovnog uspeha na kraju. Evo sad mene, novinarska znatiželja Gulica, verovatno i naše gledalce koji nas sada gledaju, to je, kako izgledaju ti susreti pesnički, odnosno, kad se skupite, ugase se kamere, publika ode, ostanete vas, onako nekoliko pesnika, kako to izgleda? Možete li da nam dočara? Mogu. Pa to izgleda sjajno, pa ću vam opisati. Mi smo između nas ovako jako, da kažem, intimni i nemamo intimni u kom smislu, nemamo tajni, nemamo predrasuda, to se završava muzikom, igrom, popije se poneka čaša vina. Pesnici su onako veliki boemi, znate. To je bilo i bić. Često na vašim promocijama, a i uopšte na promocijama, pogotovo pesničkih knjiga, je prisutna i muzička pratnja. Tako je. Jako je to važno, znate. Prosto vas inspiriše i uvodi u jedan poseban vodi vas u jedan poseban doživljaj. Na bolji način i originalni način možete preneti stihove na publiku. A ta sama pratnja, kažem, je jedan neizostavni deo recitovanja.
Imate li neke posebne muzičke numere za koje ste ovako lično vezani prilikom interpretacije vaših pesama? Nemam. Zaista nemam. To bira, to je zaista na mojim promocijama iskreno birao profesor gitare, profesor Tasić. Tako da nisam posebno vesena za neke muzičke numere. Da, poznavajući gospodina Tasića, verujem da je on uvek pogodio pravu pesmu za... Naravno, ja sam to njemu ostavila, on je u tom fahu, da kažem, profesionalac, tako da je on prilagodio svakoj pesmi, mojoj pesmi, pravu muziku. Da li je književnost vaše osnovno zanimanje? Nije. Moje osnovno zanimanje je kozmetologija i nutricionizam. Radim u Salonu lepote Center Beauty Aesthetic, u kome se izvode najsavršenije kozmetoterapijske procedure uz najsavremenije aparate i mogu da se pohvalim da zaista koristimo kozmetiku renomiranih svetskih kuća kao što su Babor, Gender, Cell. Klijenti su jako zadovoljni. Tako da imamo i dobru saradnju sa doktorkom Babović, dermatovenerologom iz Beograda, sa nutricionistom i lekarom prirodne medicine, profesorom Momčilom Matićem. Tako da sa timom vrhunskih stručnjaka zaista uspevamo da izađemo u susret i najzahtevnijim klijentima. Da li se desi da nekada u tom studiju nastala neka pesma? Za sada nije. Za sada nije nastala, ne znači da neće. Ne znači da neće. Dobro. Onda, ajdemo ovako, da li se desi da neko od vaših klijenata koji dođu, pretpostavljam da vas prepoznaju i počnu razgovor o vašoj pesmi? Naravno. Počnu razgovor i pitaju, a gde mogu da kupim vašu knjigu? Onda im ja naravno poklonim knjigu. Dobro, evo da pitam, a gde se mogu kupiti vaše knjige? Knjige se mogu kupiti u Delfi knjižarama, mogu se kupiti na internet knjižara, postoji internet knjižara gde se mogu kupiti. Kod nas u Požarevcu, konkretno u knjižari Kockica. E-mailom se mogu naručiti. Otkrili smo da u vama čuči i visi tu negde jedan roman, a da li ćemo biti privilegovani sa još nekom knjigom vaših pesama uskoro, u toku ove godine? Naravno, ja već radim na tome. Već uveliko pišem. To su, da kažem, jedne, možda još zrelije pesme. Tako da očekujte nešto kvalitetnije, mislim kvalitetnije. Posle ove dve pesme i ovoga, dobro, ajde, kvalitetnije. A da li će to biti isti stil ili nešto drugačije? Znate kako? Svaki pesnik ima svoj stil. Prosto, ovaj period koji je opisan u ovoj mojoj prvoj knjizi, Akvarel duše, to je jedan period mog života, znate. I taj period sam zaokružila, tu celinu sam zaokružila u ovoj knjizi. Kasnije usledio jedan novi
odnosno budući, novi budući, jel? Taj budući period i sadašnji period će biti prenesen na papir. Tako da ti doživljaji su potpuno drugačiji od prethodnih. Zato sam mi rekao da je teško da može biti kvalitetniji od ovoga. A onda sam dobio odgovor da će ove sledeće pesme biti nešto drugačije. Nešto malo drugačije, da. Nešto malo vedri. To, uzeli ste me reči. Nešto vedri. Malo vedri. Da, da. Sad jedno možda ovako neočekivano pitanje. Na promocijama, pretpostavljam, a i video sam ima i muške i ženske publike. Ali ja baš želim da vas pitam, da li iz vašeg iskustva možete da nam kažete koja vam je vernija publika i koja publika više shvata vašu poeziju? Muškarci ili žene? Podjednako. Podjednako? Podjednako, zaista nisam. Prilaze mi muškarci i žene. I dopada im se ono što pišem i zaista ne mogu da izdvojim. Da li su to, ne mogu da izdvojim. Nijednako. Nijednako. Nikoga od njih. Da. Podjednako i muškarci i žene. Svaka vam čast na tome. Ima li nešto što u dosadašnjem razgovoru ja vas nisam pitao, a imali ste potrebu da kažete našim gledaocima? Ja gledaoce samo želim da pozdravim i da im poželim sve najbolje u novoj godini, puno zdravlja, sreće, ljubavi i svega lepog. Ono što smo pričali je sasvim dovoljno, mislim da smo sve rekli. Tako da gledaocima ostaje da pročitaju knjigu i da sami donesu sud. Ja ne bih puno govorila o svojoj knjizi, tu su da čitaoci donesu svoj sud. Ništa, vi nama samo pišite ovako lepe pesme, izdajte ovako lepe knjige. Sa nestrpljenjem očekujemo vaš novi roman. Hvala. I nadam se da ovo nije vaše poslednje gostovanje u ovom studiju i u ovoj emisiji. Ja se nadam. Pozvaćemo vas, nemojte da mislite da nećemo. Evo, poštovani gledalci, bilo je ovo veoma prijatno, ako mogu da tako kažem, časkanje. Da, ja sam ovo doživjela opušteno kao jedno časkanje. Jako mi je bilo prijatno u vašem društvu. Odličan ste voditelj, moram da vas pohvalim. Jedan od retkih voditelja pred kojim sam onako baš bila opuštena. Otvorila dušu. Otvorila dušu i evo, pred sam kraj, da uživate u mojim stihovima. Izvolite. Hvala vam puno. Dobro, posvetu ću ostaviti za sebe. Naravno. Jako lepo. Hvala vam puno. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Razgovor sa povodom. Veliko zadovoljstvo i čast mi je bilo da u ovoj emisiji ugostim Sašku Vojanovsku, predstavim knjigu Akvarel duše, a nešto i mnogo vrednije i mnogo jače, bar za mene, danas je bilo i otvaranje duše pred vama i predavnom, na čemu vam još jednom hvala. Hvala vam. Prijatno.